Pustite laganim tempom. Zagrevanje vratnih žila. Okusanje malo nepaca. Nepce ruke. Šakice. Ne brini. Moraćete šakice morati. Nešto mogu, rad. Ništa mi neće biti. Da. Uživljavaš se nego... Da, nećemo ozbiljno preterano, ali radit ćemo. Tu moram malo da se radi. Boro, kuda brezo te si zezam? Ti lud, brezezanje. Ovako ćemo... Ja sam nekada ti izaberem, da ću mi čiti tebe za brezezanje, ne? Evo, jedna vežba. Gledaj, divno. To su vežbe. Pa, to mu reci, Bori. Pa, Boro, pa pogledaj. Boro, pa mi zezati pre. Pa, vidiš, što duže. Ovo neće ozbiljnih vežba, što duže. Boro, pazi njega što duže. Ali nešto, nećemo pretjerati. Ti si idiot. Slušaj, Sašu. Znači, da ovo je vre. Ja ću tog Senje čekati. Ajde. Vrsta. Vrsta, brate. Ma jebeš vrstu, ajde, kreni, nema kreni šta vrsta. Ajde, koji pravo, ajde. Jel nas ima da vidim? Ajde, ozbiljaj černica, pametnica. Ozbiljaj. Ja malo sam kažem. Djetore, mi ti znao? Ja počela. Ona, ajde. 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 Ona pogađu i se uživio. Sada pićemo. Ja. Ja ću. Biće malo to, svega pomalo. Ajde, pa malo se raširite. Ajde, ali stvarno da zagrijemo vrat i to da se ne povredi. Ali fali nas, čekaj. Dobro, vješ me. Mi dalje vraćamo se u skip. Vraćamo se u skip. Vraćamo se u skip. Libere, to odlično ste se uvukli. I ovo, mora i ovo. I puči se. Ajde, psa Tanja. Ne, kuzico, to je tver, to je sledeća vežba, sad samo grudima, mrzete dve. I pučenje. Gledajte kako Sanja radi, ona samo grudima. Ja se pučim, ja se pučim. Divna, ne radi, samo sisamo se. Dobro je, sad idemo lagano. Da, zagrebamo i ovaj deo. Da zategnu ovo je zatezanje grudi, da vam budu tvrde. Idemo. To. To. Jed, dva, tri. Malo sad ovako, da opustite mišiće. Sad idemo, zagrijemo kolena. Idemo ovako. Divna ti ne radi dobro. Anđela radi dobro. Sanja radi dobro. Borussia Dortmund, u krug ovako Borussia Dortmund. Ajde. I ti je radi dobro. Ima je najbolji. Rasko ja mi. Namo samo seksi vežbe, molim. Naravno, idemo da. Sada idemo. Okrenut ćete se ovamo. Ne, prosto gledam da vam pokažu šta radite. Idemo tverk, znači ovo. Okrenite se. Svi ostati, brat, sve ovo kući. I idemo tverk. Ajmo, ajmo. Anđela, odlično. Nena, odlično, divna, nivo se Tanja. Moram se da ovaj položaj. Tverkuješ, Tanja, ajmo, dragi. A prošla, Vagice, ne mešanje, tverkovanje. Kija za sada najbolja stajlja, odlična, patronom na tverku. Evo, Andrzej, ajmo, tverk. Nastavi, moraš da drvam. Samo tverkuj ti. Evo da si na mašini, zavim. Tverkuj. Dobro je. Sada idemo ovako, udahnemo. Na nos. Ja na nos, da. I izdahnemo na usta. Ajmo, da uporili ste se, ajde.